Ako misliš da se krvni ugrušci, tromb i tome slično dešavaju samo nekoj tamo osobi, neka osoba koja je jako stara ili već ima neku bolest, znaj da je ovaj video pravi za tebe. Danas imamo pojavu da ljudi od 20-30 godina dobiju infarkt, šlog ili pak plućnu emboliju bez ikakvog upozorenja. I to nije zato što su oni imali neku lošu sreću, već jedan od razloga leži u tome da nisu razumeli sve signale koje im je telo slalo. Zato znaj da je bitno da pogledaš ovaj video do kraja, jer ponekad praviš neke greške u svom životnom stilu koje ti udvostručuju i čak više puta povećavaju rizik od ovih oboljenja koja nekad mogu biti smrtonosna. Danas pričamo o tome šta je ugrušak, gde nastaje, kako da ga prepoznaš, zašto se danas javlja češće nego ikada i šta realno smanjuje rizik. Na početku, znaj da je krv jedna esencijalna, jako važna stvar u našem telu. Znači, krv ima sposobnost da se zgruša i to je faktički jedan mehanizam preživljavanja. Kada se posečemo, poenta je da ne iskrvarimo. Zato problem nastaje kada se mehanizam izlečenja aktivira tamo gde ne treba. Znači, krvni ugrušak ili tromb sastoji se od trombocita, fibrina, eritrocita i formira se unutar vene ili arterije. Znači, on blokira protok krvi. Ako se zaglavi, na primjer u srcu, dolazi do infarkta. Ako se zaglavi u mozgu, dolazi do šloga. U plućima dolazi do plućne embolije, često smrtonosna, i ako uglavnom dolazi do problema u nozi, imamo duboku vensku trombozu. Znači, znajte da je problem taj što deo ugruška, čak eto i ako se nešto desi, na primjer u nozi, može da se otkine i ode, na primjer u pluća, i onda je šteta ogromna. Kao što rekoh, najčešće lokacije su, na primjer, noge. Kada pričamo o nogama, znači list butina, onda pluća, srce, mozak, to su uglavnom arterijski ugrušci, zatim može biti karlica, ruka, jetra, bubrezi, ređe, ali moguće. Bitna razlika koju je važno da znate, znači arterija, infarkt tkiva, vene, dolazi do embolija, znači tu se nešto dešava, putuje, i najčešći simptomi su, ne morate da imate sve, nekad je dovoljan jedan koji traje i ponavlja se da vam se već upali crvena lampica. Jer znajte, kada pričamo o dubokoj venskoj trombozi, ako često imate bol ili grč u listu, čudan, dubok, ne prolazi, može biti simptom. Otok samo jedne noge, zatim crvenilo ili promena boje kože, onda toplija koža, ali samo na istom mestu, onda osjećaj zategnutosti. Takođe može predstavljati problem. Kada pričamo o plućnoj emboli, koja je izuzetno hitno stanje, ako odjednom imate iznenadnu kratkoću daha, zatim ubrzan puls, bol u grudima, neobjašnjivu slabost, zatim znojenje, osjećaj da nešto nije u redu, to je već opasnost i odmah kod lekara. Znajte i koji su, da kažem, faktori rizika o kojima ćemo pričati i kada spojite s ovim potencijalnim stanjima, znate već da je možda opasno. Kada pričamo o tome zašto se ugrušci uopšte prave, sve se svodi na trijade koja predstavlja oštećenje krvnog suda, usporavanje protoka, znači staze, i zgrušavanja koje je prejako. Šta to izaziva u stvarnom životu? Kada pričamo o visokom pritisku, znači oštećuju se zidovi arterije. Telo šalje signal u smislu holesterol kao flaster, pa onda plak puca, trombociti, fibrin i eto ga ugrušak. Dugotrajno sedenje, fizička neaktivnost, kada, na primjer, radimo od kuće, dugi letovi, vožnja, dugo leženje možda u bolnici, zatim operacije i povrede, naročito ortopedske. Onda hormoni, naročito estrogen, u smislu kontracepcija, trudnoća, tako dalje. Pušenje direktno oštećuje endotel krvnih sudova. Gojaznost, u smislu povećanog fibrinogena, zatim se smanjuje razgradnja fibrina i smanjuje se azot monoksid, koji je izuzetno bitan za naše normalno funkcionisanje. Kada pričamo o dijabetesu i insulinskoj rezistenciji, ovo je ključ koji ljudi često ignorišu. Jer ljudi sa preddiabetesnim stanjima, insulinskom rezistencijom, visokim šećerom generalno, imaju smanjenu fibrinolizu, znači ne razgrađuje se prirodno ugrušak kako bi trebao, imaju glikaciju proteina, zatim gušću, po znacima navoda, lepljivu krv. 80% dijabetičara, po nekim statistikama, umire od kardiovaskularnih komplikacija. Znači ne od šećera, već od ugruška. Ali šećer je početak svega toga. Zato je bitno da shvatite koji deficiti povećavaju rizik. Mnogo je važno
da znate da, na primjer, vitamin B12, kada je u deficitu, samim tim dolazi do bržeg oštećenja krvnih sudova. Čest je kod ljudi na metforminu, čest je kod osoba koje mnogo jedu i ne samo, da kažem, kod vegana. Zatim, B6, folat, u smislu visok homocistein, automatski se povećava rizik od tromboze. Kada pričamo o vitaminu E, znači kompleks, ne samo alfa-tokoferol, on je izuzetno značajan kao antioksidans i sprečava agregaciju trombocita. Manjak je često povezan kod problema sa žuč i jetrom crevima. Kada pričamo o nekim lekovima i spoljašnjim faktorima, definitivno, kao što rekao, hormonska terapija može da poveća rizik, kontracepcija, hemoterapija, dugotrajna upotreba lekova protiv bolova, nesteroidnih antiinflamatornih lekova, zatim određeni steroidi i, znači, znajte da kada pričamo o svim ovim rizicima, rizici se ne sabiraju, nego se množe, jer je toliko to, kada se sve skupi, opasno. Dijagnostika u smislu kada se sumnja, uglavnom ultrazvuk, Doppler, krvnih sudova, zlatni neki standard za dubokovensku trombozu, onda D-dimer, on jeste osetljiv, ali je nespecifičan. Kada se sumnja plućne embolije, uglavnom se radi CT i angiografija i može da se vidi šta i kako. Znači, ako sumnjate na nešto, nemojte samo da googlate, nego bolje idite, proverite se i kada pričamo o terapiji, uglavnom već pretpostavljate, znači antikoagulansi, ali znajte da oni već formirane ugruške će teško razgraditi. Oni sprečavaju da se oni povećaju ili da se otkinu. I terapija nekad traje par meseci, nekad doživotno, ali kompresione čarape, kretanje, sve je to obavezno da se sredi stanje. Šta realno vi možete da uradite u smislu prevencije, znači da se smanji rizik? Kretanje svaki dan, smanjenje telesne težine, znači čim skinete više kilograma, drastično se popravlja situacija. Regulacija šećera i pritiska, redovno merenje, redovne kontrole, zatim prestanak pušenja, redovne pauze na dugim putovanjima, u smislu ustajanje, lagano protezanje i tako dalje, kompresija, kao što rekoh, po potrebi, i prirodna podrška. Znači, nije nikad zamena za terapiju, to ćete već sa lekarom, ali ono što je činjenica jeste da beli luk može da pomogne, kurkumin može da pomogne, vitamin E, kompleks, enzimi, serapeptaza i tako dalje, ali to sve uz oprez, uz lekara. Što se tiče prirodnih sastojaka, đumbir je jako dobar da ga uvrstite u svoju ishranu, bilo to kroz čaj ili ovako u svežem obliku. Zatim ljuta paprika, naravno koliko vam to dozvoljavaju vaše ovako zdravstvene situacije. Paradajz je jako dobar, karanfilić s vremena na vreme, ali on ima svoje prednosti i isto tako oprez kod nekih stanja, pogledajte moje video o njemu. Takođe, ruzmarin se jako dobro pokazao, naročito čaj od ruzmarina, ali kao što rekoh, sve ove i prirodne sastojke uzmite u obzir i iskombinujte, prilagodite sebi individualno, proverite da li se slažu sa vašom terapijom, životnim stilom i tako dalje. Sve su ovo opšte preporuke, ne individualno namenjene svima vama. Mnogo je važno da shvatite da je ovde više poenta u životnom stilu nego u samo nekoj namirnici ili tome slično. Suplementi mogu puno da pomognu, ima ih još, ali ovde je poenta promena, znači vaših svakodnevnih navika. I to nikad ne može jedna kapsulica da popravi. Evo, baš napišite koje faktore rizika vi vidite kod sebe, šta ste vi možda radili, pa ste, da kažem, sredili vaše stanje, šta može da pomogne nekoj osobi, pretplatite se na kanal, pogledajte, imam jako puno videa iz oblasti zdravlja, kako uma, duha i tela, a sa druge strane, pišite u komentarima vaše iskustvo, jer ljudi vole da čitaju komentare i znači će im da možda čuju od vas kako ste vi uspeli i rešili neku situaciju. Veliki pozdrav od mene i uživajte u zdravlju dok ga imate, a da bi ga imali, radite sve na prevenciji. Veliki pozdrav!